ti, brate, kako si? Ajmo mi za rastave. Šta kaže? Da. Znači, morat ćemo tako da uradimo, ne možemo drugačije. Ali samo bih vas zamolio da budete aktivni, da dolazite kad budete pozvani, jer je u vašem interesu. Jel još malo da se čujemo sa ovim? Za ova ovlašćenja vidjet ćemo tamo od idućeg četvrtka. Sad sam se setio. Sad sam se setio. A ja mislim da smo svi zreli ljudi i da smo pametni i da smo se opametili. Bilo je to do 2008. godine, evo 6. godina. Kako vreme brzo leti. A svi smo mislili to će da traje večno. Nema, ništa nije večno. I za vašu decu. Ima ovdje puno starijih ljudi. I isto te povlastice oko zapošljavanja. Znači isto tu ćemo da, pri zapošljavanju, privilegije, oni i njihova deca, da se zaposle u državnim institucijama, to su ovi koji su na budžetu. Neće da dozvolimo više da se politički samo zapošljavaju ljudi. Nego, znači, zastupljeno. Ako to, slušajte, nema daj Bože, nego to od vas